Javno preduzeće Subotica Trans još uvek se nije oporavilo od krize izazvane koronavirusom i dvomesečnog rada na minimumu i, kako ističu nadležni, ne postoje naznake da će do kraja godine nadoknaditi gubitke koji se mere u milionima dinara. Pretpostavka je da su se Subotičani odvikli od javnog prevoza tokom vanrednog stanja, tako da se ni danas nisu vratili na period od pre COVID-a. U septembru su dostigli nivo od 80% prodatih kako mesečnih, tako i pojedinačnih karata i tu su se zaustavili. Nakon, da kažemo, vraćanja u neku normalu, znači posle juna meseca i preko leta, dobar broj putnika se vratio. Mislim da su prepoznali dodatne aktivnosti koje smo preduzimali za čišćenje i dezinfekciju vozila. Uvodili smo i dodatnu kontrolu tih poslova. Trenutna situacija jeste da nismo se još vratili na period pre COVID-a. Negde oko 20% i dalje, da kažemo, pad broja putnika. I to se najviše ogleda u mesečnim kartama koje koriste penzioneri, odnosno i kako oni koji plaćaju mesečnu kartu, tako i oni koji ostvaruju pravo na besplatan prevoz. Najmanji pad smo stvarali kod zaposlenih. Osim pada u broju prodatih karata, potpuno je izostao period ekskurzija, kao i dodatne vanredne vožnje koje su bile profitabilne. Ipak uspeli su da nadoknade gubitke iz sopstvenih sredstava, ali još uvek ne znaju kako će završiti godinu. Mi smo uspeli da sredstva koje smo imali iskoristimo za poslovanje. Nismo se zaduživali, što je dobro. Grad nam je naravno u velikoj meri pomogao u skladu sa mogućnostima budžeta. Tako da jeste, ekskurzije nedostaju, te dodatne vožnje nedostaju, ali za sada, kažem, organizaciono smo u dobroj situaciji i sad vidjet ćemo finansijski sledeće godine će pokazati kako će biti. U Subotica Transu za sada ne razmišljaju o redukovanju linija, osim što su ukinuli noćni polazak na liniji broj 6. Ako ne bude vanredne situacije, mi ćemo gledati da red vožnje obavljamo u meri u kojoj smo i obavljali do sada, znači da ne dođe do smanjenja. Jedino što neće ići od ovog vikenda jeste ta noćna linija 6, odnosno linija 7. To je jedino što ćemo, da kažem, umanjiti, a što se tiče redovnog saobraćaja, to ćemo ići dok god bude iziskivala potreba, znači privrede, škole, znači ne idemo ka tome da smanjimo za sada. Epidemiološka situacija u firmi je za sada dobra, vozači su zdravi, zaista imamo jako mali broj bolovanja, što je dobro. Iz ovog javnog preduzeća apeluju na putnike da što više koriste elektronske novčanike kako bi se izbegao direktan kontakt sa vozačima.